Ne kreše malo. Evo je. Ajde neko! Bravo, bravo. Dobre. Znaš kaj je pravo, Ana? Ti bo, brat su kaj molio, mene meni. Ne bodo bolj igrali. Super, put. Evo go. Odlična! Odlična! Bravo! 8 minuta. Pa daj već treći put, Lanče! Treći put ponovno, Lanče! Drugi put već, šta ide?